Gospodine predsedavajući, vrlo interesantno, ja se u mnogome slažem sa mojim prethodnikom, samo uvek se okreću teze. Evo, na primer, ja sam preduzetnik, ja sam bio na listi, ali me nema na tom spisku. Nije ni rekao, tako je. Ako već hoćemo da pričamo, mi se slažemo da treba sprovesti istragu. Ali vidite, mi nismo u mogućnosti, kolega, da sprovedemo istragu jer nismo u vlasti. Vi ste u vlasti. Sve to što ste rekli, sprovedite da vidimo ko je to uzeo, kad je uzeo, kako je uzeo. I tih 59 miliona i bivšu vlast, mi upravo o tome pričamo da se zalažemo da to procesuirate. Evo, mi to stojimo na raspolaganju. Ovako gađati kamenom i ljude koji nisu tu, spominjati porodice, imena, to je i protivno poslovniku i stvarno me čudi da neke stvari non stop dozvoljavamo pojedincima, a neke stvari onima koji nisu u vlasti i koji nisu u mogućnosti to ni da provere, ne dozvoljavamo. Hvala.